Lopta u obruču leti brže. Mi navijamo za naše prijatelje. Pobeda je sa nama, uspeh je sa nama. Košarkaši će pobediti sve. Pa, devojke, to je to. Trening je završen. Devojke, šta sam propustila? Molim vas, sve mi ispričajte. Nastja, stvarno si mnogo propustila. Trebalo je da budeš ovde. Nastja, ukratko, skoro smo sve izbacili iz škole i seoske kuće. I? Pa, tražili su oprošta i ja sam im dala još jednu šansu. Dijana, previše si ljubazna i svima daješ drugu šansu. Ali ne baš, neko je napustio školu. Zip i Zijana će napustiti školu. Ma dajte, jel se šalite? Dijana, jel to istina? Da, Nastja, jeste. Nikada više nećete videti Zipa i Zijanu u ovoj školi. Ovo je neverovatno. Pa, devojke, propustili ste nešto važno. Pozvao sam Aleksu da izađemo, ali se još nije odazvala. Maskota, budi strpljiv. Rekla sam ti da ne budeš nametljiv. Nikad. Ma hajde, Aleksa, još uvek razmišljaš. Zašto mučiš maskotu? Hej, hej, moja porodica i ja zaista volimo životinje. Zato smo odlučili da spasimo ovaj napušteni zoološki vrt. Preuzmite našu igricu da biste se pobrinuli za sve životinje i pomogli nam da izgradimo najbolji zoološki vrt na svetu. Vidimo se u igri! To nije sve. Prijatelji smo sa košarkašima. Rekli su da ne žele više da se svađaju sa nama. Da li sam ja nametljiv? Ja samo izražavam svoje osjećanja. Previše ih nametljivo izražavaš. Dobro, devojke, pa čestitam. Pomirile ste se sa košarkašima. Nastja, malo pre smo se pomirili sa njima. Nećemo imati nikakve romantične veze sa njima, samo prijateljstvo. Pa, devojke, pauza je gotova. Hajde da napravimo pobednike. P-O-B-E-D-A, pobeda! Zečice su najbolje! Naša zvezda. Da, tako cool, tako talentovana, ali nije s nama. Da, žao mi što su izbačeni. Momci, šta je to? Zašto stavljate njene postere na školske ormariće? Zašto? Izbačene su iz škole, šta radite? Hoćete i nas da izbace, jeli? U čemu je problem? Volimo i mi smo njeni odani fanovi. Ovo su samo posteri, ona je uvek u našim srcima. Vi ste budale, neka bude u vašim srcima, ali ne u školskim i na školskim ormarićima. Uklonite to brzo, ako Dijana vidi, bit ćemo izbačeni iz škole. Zalina, vidi, neću biti izbačen iz škole. Moj omiljeni Zaki, nedostaješ mi. Ti si kukavica, zašto ne staviš normarić, nego kriješ unutra? Mi smo odani i nikada nećemo zaboraviti nju. Zalina, tvoja braća su glupava. Kostja, nemoj. Momci, moramo zaboraviti na Zijanu i nekako pokušati da vratimo Zipa u školu. Slažem se, malo si dosadna, ali moramo da uradimo nešto. Moramo nešto smisliti. Tako, narode, bolje da se ne svađamo, već da smislimo kako da ih vratimo u školu. Zak, govorim to kao starija sestra, moramo zaboraviti Zijanu. Već smo rekli, pokušat ćemo da vratimo Zipa. O, ćao društvo. A o čemu to pričate? Momci, u nevolji smo. Zdravo, Dijana, razgovaramo ovde samo i to je to. Da, pričamo o domaćem zadatku. O, ljudi, tako ste bespomoćno prekrili plakate sa svojom rukom. Mislite da sam slepa? Mislite da ne vidim njeno bledo lice? Dobro, Dijana, nedostaje nam i volimo je. Nedostaju nam Zip i Zijana. Devojke, možda da vratimo Zipa. Zipić je tako sladak i dobar. Sad je Zipić! Kostja, ćuti. Momci, u čemu je problem? Dijana vam je već rekla. Zip i Zijana neće više kročiti u našu školu. Napravili su previše problema. Da, pevanje tuđih pesama na playback je previše. I bili ste na njenom koncertu. Da li nam je bilo zabranjeno da idemo na koncert? Nije, tako da smo otišli. Hej, ne pričaj tako, da je pevala svoje pesme bila bi druga stvar, a ona ih je zapravo samo ukrala. Podržavam vas društvo i ja sam protiv Zijane. Ali možda da vratimo Zipa? Da, vratimo ga nazad, dosadno je bez njega. A možda se i Zijana vrati kasnije? Momci, vidim da ne shvatate, apsolutno. Zijana se nikada neće vratiti u školu. Šta nije jasno? I hajde da živimo bez avanture, inače ćete biti izbačeni. Knopa, šta radite? Mi smo se nekada zabavljali. Nekada jesmo, ali više ne. Ti zakad pokazao si mi svoju lošu stranu. Momci, ko vi mislite da ste? Radujte se što niste izbačeni. To je to, devojke, idemo. Rekla sam da se smirite. I još nešto, ko priđe mojoj Aleksi, obračunat će se sa onom. Da li ste me razumeli?
Eto vidiš, pocepali su plakante, šta sad da radimo? Šta da radimo? Slušaj Dijanu, želim da idem u ovu školu. Na putu sam da postanem normalnija osoba. Zalina, da li postoji rešenje? Postoji, Kostja, glavna stvar je verovati. Zalina, ali mi više nikada nećemo biti ljudi. Čuo si, moramo da verujemo. Da, već verujem da ću se vratiti i postati stari Kostja fudbaler. Dobro, ajde, idemo sada na čas. Dima, Dima, zašto si se uvredio? Devojka, ostavite me. Dima, sačekaj. O, golubovi, dođite ovamo, svo troje. Šta je? Šta? Nemojte mi govoriti šta, nego dođite ovamo da vam nešto kažem. Šta smo sad uradili? Nećemo vikati tokom časova, nećemo. Nije to stvar. Dakle, moram da idem danas, zamijenite me, i to vas dve, razumete? Šta to znači, zašto mi? Pa zašto baš mi? Ha, nadrljali ste. Dima, sa tobom ću voditi poseban razgovor. Jer je vreme da prestanete da trčite za Dimom. Vreme je da uradimo dobru stvar. Dakle, čekam vas ovde posle četvrtog časa. U redu, jesmo sada slobodne. Možemo li da idemo? Opa, ja, fudbalerke su uhvaćene. Žabe, nemojte se smeti, ovo i vas čeka. Dakle, devojke, čekam vas posle četvrtog časa, jasno? Jeli? Mene ovo ne zanima. Jasno. Dima, čekaj, Dima! To je to, konačno će danas ići na svoju depilaciju. Uf, ovo je tako dobro što smo nastavili da idemo u ovu školu. Baš me briga što sam se izvinjala Dijani, bitno je da nismo izbačene. Ju, da jesmo, mama bi pošizela. Da, devojke, ja želim da učim samo u ovoj školi. Žabe, bilo vam je smiješno u sali, imate dobro raspoloženje, jeli? Žabe, ne bi trebalo da se zezate s nama. A iz porcija škampa, molim. Devojke, jeste li čule? Nije nam dozvoljeno da se smejemo. Devojke, fudbalerke, jeste li protiv našeg dobrog raspoloženja? Slušajte, sedite za sto i budite pozitivnije, okej? Okay? Slušaj, nećeš nam ti govoriti šta da radimo, razumeš li to? Žabe, nervirate nas. Aj, zvala Teo. Dima, šta se desilo? Objasni mi, šta nije okej? Okay? Da li je to bio napad i bekstvo? Ne obraći pažnju. Devojke su odlučile da se pokažu, ali nije im baš uspelo. Ljudi, šta se desilo? U kom koncertu to svi pričaju? Pica, sve si propustila, zamalo smo svi izbačeni iz škole. Pita, ja sam sve zna. Ja... Aj, stripa ste s paradajzom. Aj, zbio si na koncertu, zar ne? O čemu priča cijela škola? Pica, hajde da ne pričamo sada o tome, jer sam skoro bio izbačen iz škole. Uf, hoćeš mi reći to kod kuće? Da, hoću, košarkaši, sada ću vam srediti. Aj, izbrže, molim te, jako smo gladni. Ćao, žabe. Ukratko, momci, odlučio sam da priđem Dijani danas. Da li si idiot, znaš šta smo se dogovorili? Šta smo ti rekli, bolje je biti prijatelj sa devojkama, kada počnu veze, počinju i svađe. I šta je sljedeće? Jesi li lud, skoro da smo bili izbačeni iz škole, nema nikakvih veza. Mir i prijateljstvo, treba nam vreme, vreme. Treba možda vama vreme, vidim kako mi Dijana gleda očima punim ljubavi. Devojke, zar ne mislite da su se košarkaši promenili i pozdravili su nas? Pa šta ima veze, ne obraćamo pažnju na njih, nećemo da budemo izbačene. Devojke, hajde da se dobro ponašamo dok Dijana sve ne zaboravi. Da, treba da se ponašamo dobro i da budemo veoma ljubazne. Posebno prema Dijani. Društvo, moramo da budemo tihi kao miševi u školi. Ne želim da je napustim. Julija, već u redu, oprošteno nam je. Samo nemoj biti izdajnik. Potvrđujem. Je. Devojke, nemoguće, ste li videle, polepili su Zijanine postere. Ćao, Dijana. Dijana, izgledaš sjajno danas. Mi potvrđujemo. Dijana... Hvala gubitnici na komplimentu, samo ne pokušavajte da mi laskate. Pogledaj ovo, Dijana, svi su tako fini. Pa ne može drugačije, ako žele ovdje da uče, onda se moraju i lepo ponašati. Momci, hajde. Dijana, ti si najbolja. Tvoje pesme su tako dobre. Dijana je prelaša. Potvrđujem. Luzeri, mislim da ste i vi bili na koncertu. Svi su bili. Da, luzeri, kako se brzo menjate. Ali drago mi je da su sada okej. Okay. Dijana, a kako ovo da razumem? Svi su se vratili u školu i svima si oprostila. Gospodin Mike mi je rekao da više ne učimo ovde. Vidite, društvo, Mary baš i nema sreće. Nećemo da se mešamo. Mary, nisam oprostila, nego dala drugu šansu. I oni su obećali da me neće izdati. Ni mene, ni školu Zečica. A ti, Mary, nisi htjela da ostaneš u školi. Nismo čuli ni reč od tebe. A šta da kažem, gubitnici? Sama razmisli. Mary, samo treba da budeš odana.
Znaš, Mary, izdala si mnogo puta, a sada si opet izdala Dijanu. Dakle, nema druge šanse. Dobro, Nastija, smiri se. Svima smo dali drugu šansu, tako da će verovatno to i Mary dobiti. Dijana možda ne bi trebalo. No, pa slušaj, svi zaslužuju drugu šansu, ali treće šanse nema. Hvala za drugu priliku, ne treba mi treća. Okej, neću više izdati nikoga iz ove škole, a posebno tebe, Dijana. Mary, drago mi što si razumela. Dijana, opet svima veruješ. Nastija, rekao sam ti, dajem svima drugu šansu. Pazi, Mary, nema treće šanse. Mary, čestitam, ostaješ u školi. Hvala, ne trebaju mi tvoje čestitke. Dijana ne bi trebala da joj da drugu šansu, ona je se jako promijenila. Vidi, Tomo, sve smo se dogovorili i razumeo si me. Ne morate ništa da mi govorite, odrastao sam i znam šta treba da radim. Odrasli su ovde, ti slušaj naše savete, mali. Počinje čas, da li mogu da idem? Da, idi. Slušaj me, mali, sve vidim i čujem kroz zidove, nemoj da zabrljaš, razumeš? Ne zabrljaj, ne zabrljaj, ti si zaljubljen u Dijanu. Prokletstvo, ovaj moj brat samo... Da, ovo je loše, dva brata zaljubljena u istu devojku, pa hajde. Dakle, narode, u prošloj lekciji smo posmatrali stvari pod mikroskopom. Šta ste videli? Učitelju Mike, kada sam gledala na mikroskop, videla sam mikrob na ljusci. Dobro, Dijana, ali sad nema mikroba i sad vidim kako Toma daje poruku tebi i to vrlo jasno. Učitelju Mike, Toma ne shvata da sad imamo lekciju. Razumeš li, Tomo? Gospodine Mike, volao bih da vidim kako Dijanino srce izgleda pod mikroskopom i da li ima ljubavi prema svom Tomi. Zanima me. Učitelju Mike, hajde da nastavimo našu temu. Tomo, molim te, prestani. Vidiš, Dijana, ni ti ne voliš nametljive momke. Aleksa, šta? Toma je drugačiji, nemoj da ga porediš sa maskotom. Pa narode, hajde da nastavimo našu lekciju. Ko može da pogodi šta ćemo danas da gledamo pod mikroskopom? Gospodine Mike, pogledajmo šećer pod mikroskopom. Ne, brašno. Šećer. Brašno. A ja hoću šećer. Ja brašno. Dakle, narode, gledat ćemo žablja jaja pod mikroskopom, jasno? Ovo će biti zanimljivo i zbudljivo. Patrik, daj svima mikroskop. Okej, učitelju Mike, evo odmah. Dijana, hajde da se poljubimo i pogledamo našu pljuvačku pod mikroskopom posle poljubca. Tomo, jesi li poludeo? Učitelju Mike, recite Tomi da me ne ometa na času. Pa reci mi, šta je pošlo po zlu? Zašto je Dima počeo tako da me tretira? Možda je prestao da te voli. Nema šanse, pogledaj me, neverovatna sam. Možda treba da prestaneš da trčiš za njim. Šta to znači? On je moj dečko, naravno da će trčati za njim. Nikad mi ne daješ prave savete, nisi moj prijatelj. Mislim da se Dima razmeće, možda bi trebalo da ga ostaviš. Ne, neću ga ostaviti, fudbaleri ne padaju sa neba. Danas će se pomiriti sa njim. Pa momci, recite mi koji par vam se najviše dopada, Smiley Dijana ili Toma i Dijana? Smiley, sedi, ne brukaj se. Smiri se, Romeo, samo želim da znam mišljenje razreda. Knopa, reci mi, ko najviše govara Dijani, Smiley ili Toma? Niko, Smiley, prekini, dogovorili smo se, samo prijateljstvo. Znate da između momke i devojke ne postoji prijateljstvo, prije ili kasnije će da se pojavi varnica, hemija ili šta već. Smiley, ako sada ne zedneš, ja ću ustati, sam si rekao Tomi da je to samo prijateljstvo, u čemu je problem? U čemu je problem? Koji je sada čas? Četvrti? Moram da idem. Možete li reći učitelju da sam otišla poslom? Pokrijte me kod učitelja, molim vas. Okej, Romeo, znaš, Knopa, sve bi bilo u redu da se vratiš Tomi, a ja Dijani, to je to. Nastija ga je uništila kako je sa njom krenuo da izlazi. To je to, ne mogu više da slušam. Smiley, molio bih te, prestani da se brukaš i sedi. Čekaj, Romeo, Knopa, zašto ne slušaš? Ti si predložila Dijani da počne da izlazi sa Tomom, to je zapravo tvoja krivica, razumeš li? Smiley, sve ću reći Dijani na pauzi, nadrljao si. Knopa, treba li ti pomoć? Samo reci, Smiley leti iz ovog razreda. Ne, hvala, mogu sama. Dobro, reci joj, reci joj. Pa, ali bolje nemoj reći, preterao sam. On je lud. Slažem se. Smiley, šta radiš? Rekao si da je prijateljstvo. Znaš da nam treba vremena. Brže! Hajde, požurite, moram nešto da vam kažem, da, devojke. Da, moram i ja tebi da ispričam. Hajde, Aleksa. Okej. Okay. Idemo da mi ono ispričaš. Smiley, čekaj, molim te, treba nam malo vremena. Mama, ne znam šta mi se desilo, preterao sam. Inače, gde je Toma? Učitelju Mike, jeste li videli Tomu? Mislim da je otišao za navijačicama. Otišao je za navijačicama? Smiley, ovaj mali me jako nervira.
kratko, devojke, moram da vam kažem kakve stvari je Toma rekao na času. Prosto me je sramota. I Smiley isto pričao o gluposti. Jako mi je neprijatno. Ukratko, gledali smo kroz mikroskop i znate šta je Toma rekao? O moj Bože, Tomo! Dijana, volim te, ne možemo biti samo prijatelji. Tomo, o čemu smo pričali? Izvinite, devojke, on više neće dolaziti ovde. Dijana, budimo zajedno, prosti mi, molim te. To će vola, devojke, samo me napao. Dijana, trebala bi da se vratiš Tomi. Knopa! I ti si htela nešto da kažeš? Ništa posebno, već sam sve zaboravila. Dijana, Tomo me podsjeća na maskotu, isto je tako nametljiv. Ne, Alexa, samo si ti kamen. Ako dečko voli devojku, onda će pokušati da je osvoji. Devojke, ne, mi košarkaši smo samo prijatelji. Mi, ali i ti, Dijana, izgleda da ćeš se uskoro vratiti Tomi. No pa ne, samo prijateljstvo. Društvo, šta mislite, da li je Toma zaista nametljiv ili ne? Stavite like, pretplatite se na kanal, pritisnite zvonce i čekajte nove cool epizode, a do tada vidimo se i... Ćao!